Anastasije, kako si? Ja sam Milan. Ja. Ostanem dečku sad. Ti, a govoriš? Ja. Pa i ja sam isto, ako ćemo kako. Na Zvezdano rođe, tam tu nešto oko mene. Rekao, što mi se, druško, mene ne pale te fore. Moraš da pitaš dečka šta je radio ispred. Kad je žurka bila ispred rada. Da li sam ti rekao? Kad je krenuo nazad, ko sam ja sam što ću da te vrati. Ja lažem. Da, jer me nisi muvao da ti si bio sa Madison. Ovo je stvarno... Pa boga mi... Pa boga mi... Sprnja. Mogla bi... Moje stvari moraš da pitaš da bi ja znala gde su. Znači sad sam 100% sigurna da je ovo moje. Zapenila si, zapenila si. Ti ćeš, ti misliš da ćeš da ostaneš ovako, šta? Govno jedno, smrdljivo. Ajdemo, Anastasija iz fine porodice, čuva obraz. Da, kak***** se obraz, mama. Cijelu kao.